Privremeni granični prelaz između Srbije i Rumunije, srpski ITB i Otelek, godišnje se otvara u sezoni na desetak vikenda, a specifičnost tog prelaza jeste da se nalazi na reci Begej i na obali na biciklističkoj stazi. Ovog vikenda već u jutarnjim satima zabeleženi su prvi prelasi granice kako sa rumunske, tako i sa srpske strane. Biciklistička staza Zrenjanin-Temišvar duga je 79 km. Uz obalu Begeja na dva točka do ovog rumunskog grada stiže se za nekoliko sati. Ovog vikenda i novosađanin Jovica Cucić se sa društvom uputio ka Temišvaru. Meni se ovo jako sviđa. Prvi put vozim. Koleginice i kolega su već vozili ranije, ali nisu prešli celu stazu. Meni se ovo jako sviđa i ovo treba da bude i naša strana malo bolje urađena. Koji je vaš današnji cilj? Idemo do Temišvara i vraćamo se nazad. Biciklisti Sorin i Edijen iz Rumunije već su i ranije vozili ovom biciklističkom stazom. Jako je lepo. Idemo do Zrenjanina, sutra ćemo se vratiti. 80 km imamo do smeštaja u Zrenjaninu i treba će oko 4 sata da stignemo, a išli smo već i ranije. Od Temišvara do granice mi je trebalo 2 sata, do Zrenjanina računam još sat vremena, ali nadam se da ću stići i dalje. Cilj mi je da dođem do Titela. Možda ću prespavati noć ukoliko ne stignem da se vratim na vreme. Privremeni granični prilaz Srpski Itabej u Otelek otvara se samo ranije utvrđenim datumima, uglavnom jedan ili dva vikenda u mesecu. Procedura prelaska je ista kao i na drugim prilazima. U toku ove godine je bio otvoren ukupno 10 dana granični prelaz i imamo oko 2320 prelazaka državne granice. Do sada su to uglavnom bili zaljubljenici u biciklizam koji koriste priliku da se provozaju pored reke kroz prirodu i da obiđu Zrenjanin i Temišvar. Specifično za ovaj granični prelaz što je to i biciklistički, ali i rečni granični prelaz na teritoriji opštine Žitište u sklopu IPA projekta otvoren. Prema dosadašnjim podacima, ovaj granični prelaz za sada češće koriste strani državljani, a putnici se najčešće vraćaju istog dana. Ovaj privremeni granični prelaz ovog vikenda je otvoren za bicikliste, dok se ponovo otvara 24. i 25. avgusta.